Hajde, kreni. Opa. Ko je šutao loptu? Ja. Ti si. Ajde, hoću sad ide bola. Ali ovo je za mene previše visoko da bi dohvatio loptu. I meni. Evo ja ću da dobijem. Ljudi, ja ću. Evo ja ću. Šta sad? Ne znam da li da idem po loptu. Gde idete? Vidi se. Kako ste glupi? Jesmo htjeli ima loptu, vidi pitu da neću. Samo da je radno. Pravda, bilo teško ti loptu. Ajde skoro. Evo ja ću da dobijem. Da tu ste ja da vam dohvatim loptu. Da, Ja neću. Recer. majmun. Nemoj. Treba će nam neko zrana. Kako od rana? Idi ti jednu zranu. Majmune, pa to je mala grada. Pa i to je mala grada. Da oni možeš da ti tu poti grada. Pa i da čovječe. Ajde, konio. Jebi ga, ne možeš. Pa idite u vodu sipajte, pa... Si ti normalno, znaš koliko vodi nam treba da nošimo? Idi sad ti si. Evo, naš drugar. Dobro. Daj, ajde. Evo, gdje? Uzupci će mi staro šati. Pa, ne može. Neće da Još jedan protiv. Mali, malo pad. Može ovo da se zvuči. Evo ja ću drugi. Čekaj da probamo još malo. Ne može. Ne može, ajde skoči. Šta ćemo sad? Sad ja da će biti. Ajde skoči. Ajde skoči. Pusti gram. Skoči. Pa viš, ja ne bih rekao da možemo da se... Možeš da dokazimo. Možemo nešto da stavimo. Možemo ovo. Ovo treba ti na nešto veće. Ovo je teško. Možda ovo. Evo ga. Evo ovo ćemo. Daj, treba će mi. Ovo je naj... Evo još ovo, može još ovo. Ne, uzet ćemo. Možeš jedno. Možeš jedno, treba još jedno. Treba još jedno. Evo mogu ja da... Evo ja ću da dođem. Joj, zašto je ova rupa iskopana? Zašto mi bacam ovo kad je to neko iskopao? Ljudi će da se ljuta. Hoću. Naravno. Mogli smo. Da ne mogu da skočim. Ona može, niko ne smije skočiti. Evo mogu ja. Ajde. Evo ja ću. Ali čekaj ja. Evo mogu vode izvuče, već. Mogu vode izvuče. Pazi će padati. Meni se ovdje spava. Zajebi, ovdje nema. Nemoj će padaš i će polomiš nogu. Imamo dve lopte. Zašto hvatamo ovo? Zašto hvatamo ovdje? Imamo još dve. Ajde, idemo. Idemo. Idemo.